Za đake ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi izvanično je završeno srednjoškolsko obrazovanje svečanom dodelom diploma. Ova generacija iznedrila je 4 Vukovca, a to su Marko Jovičić, Mirko Arsenijević, Anita Galjen i Tamara Gengeljacki, dok je sportista generacije Vladislav Gubečka. Đak generacije je učenik smera pravno-poslovni tehničar Marko Jovičić. Upisat će Pravni fakultet u Beogradu sa željom da jednog dana bude uspešan advokat. Kako se osjećaš? Pa jako lepo, stvarno je ovo bilo jedno fantastično iskustvo kroz celo školovanje u srednjoj školi i mogu reći da je ovo jedna kruna na sve to. Najteže je definitivno bio period tog koronavirusa, mi smo maltene 2 godine išli online u školu, bilo je teško stvarno bez prijatelja, bukvalno zatvoreni u svojim sobama smo učili, eto, kao išli na časove. Evo saveta kako postati đak generaciji. U suštini rekao bih samo da redovno uči, da poštuje nastavnike na časovima i to je to. Nije potrebno nikako sad preterano zalaganje. Naravno, potrebno je da se možda ode na neko takmičenje, da se zalaže u van nastavnim aktivnostima, ali to nije neki specijalan napor koji ne može svako dete da uspe. To može svako. Direktor škole Vladimir Marinkov istakao je da je izuzetno ponosan na ovu generaciju jer su na raznim takmičenjima ostvarivali vrlo visoke plasmane i tako predstavili školu u najboljem svetlu. Na ovu generaciju smo posebno ponosni jer nam se dugo nije desilo da imamo ovoliki broj Vukovaca. Takođe i na takmičenjima republičkim smo imali veoma, veoma velikih uspeha, tako da bih pre svega želeo da se zahvalim svim učenicima na svemu što su radili za školu. Ovo je bila odlična promocija školi i jako smo ponosni na njih. Još jedna generacija je uspešno ispraćena, a ekonomska škola spremno dočekuje svaku narednu i još uspešniju.